Dobar dan, dobrodošli na kanal Mićin o baš dobro i vreme je spremanja zimnice i ja sam danas rešila da stavim turšir. Pošto se u kadru vidi ovo, ja sam danas spremala i onu moju čuvenu barenu papriku, reći ću čuvenu jer sam blizu 100.000 pregleda. Evo ja sam danas... Za najpuniju godinu dana. Da. Ja sam danas stavila i tu barenu papriku, ali sam je sad pokrila. Vidi se. Mislim da bi svako poželeo one komentare, ja sam stvarno presrećena. Evo, danas ću spremiti tušiju pa ću vam pokazati kako ja to radim. Moja mera ide ovako, 8 kg povrće. Imam 2 kg ove paprike tušijere, 2 kg zelenog paradajza, 2 kg karfiola i 2 kg krastavčića. Evo, to sam sve očistila, oprala, sredila i ubacit ću i dva ova ljubičasta luka. Ja ću to staviti u ovo vrence. I onda ćemo napraviti presolac. Jako je jednostavno i brzo. I evo, povrće sam poređala. Znači, ovo mi je bure tačno za 8 kg povrća. I sada ćemo staviti ovo rešetku. Evo, tačno. I sad ću napraviti presolac. To ide ovako, 10 litara vode, 2 litra sirćeta alkoholnog 9%, trista grama soli, ovdje imam tačno. Vi možete po želji da dodate njega so, drži, konzervans i vinobran. Vi možete po želji da dodate više. Probajte. Onda dodat ću jedno dve kašike bibera u zrnu. Neki list lorbera. Dodat ću slačicu. Ona jako lep ukus daje. Ovo imate u zdravoj hrani da kupite. Ona jako lep ukus daje turši. Evo, stavit ću ovako dve kašike. I sada idemo jedan vinogran. Ja ću ga prvo razmutiti ovdje. I dva konzervansa. Ko stavlja u tegle, ne mora ovo ništa da stavlja, nego pasterizuje. Evo sad ću ja da razmutim ovo. Promešam i nalijem. Povrće možete stavljati koje vi volite. Ja sam se odlučila za ovo. Osjeti se sol, još se nije istopila. To se istopila i sad ću naliti bure, zatvorim poklopcem i čeka zimu. Znači je to ovako sa lonci. Ovo ću moći da podignem ima. Probaj. Ne, ne, idi sad. Ja ću da idem ovako. Lakše. Lakše ovo je, baš nema puno. Nalijem. Zatvorim i na tamno i hladno mesto. To je to. Evo, ja sam moje burence nalila i ostalo mi je malo tečnosti. Ja ću sutra da dokupim još povrće i imam još neku teglu ili neko burence još manje. Jer ja nisam htjela da prepolovim meru. Jer ako prepolovim, meni onda fali. Ja pravim onako kako napravim. Ako mi ostane tečnosti, dokupim paprike i stavim. Kao što mi je bilo pitanje na barenoj paprici, da je ono premnogo tečnosti. Jeste, ali sam ja jednom prepolovila i meni je falilo. Ja onda kad knapiram i pravim trećinu, ne, ja imam ovako, dokupim i nema problema nikakvih. Evo, znači turšija je gotova. Stavljam poklopac i to je to. Puno vas pozdravljam
I vidimo se vrlo skoro jer se nismo vidjeli baš dugo. Prijetno.